Citirat ćemo danas Markesa. Čovek ima pravo da gleda drugog odozgo, jedino kada treba da mu pomogne da se uspravi. Jedino humanost može da bude izgovor ako nekoga u trenutku dok mu pomožete, pružate ruku pomoći, gledate sa visine. Naša gošća je Anđela Đurić iz humanitarne fondacije Humanist. Anđela, dobar dan i dobro nam došla. Na koji način fondacija Humanist funkcioniše i radi? Dobar dan, hvala vama na pozivu i na interesovanju za rad fondacije, što svakako nama iz fondacije uvek puno znači, zato što direktno doprinosi radu fondacije i uključivanju drugih ljudi i gledalaca u naše projekte. Fondacija Humanist od svog osnivanja 2018. godine funkcioniše i radi po principu da svakog dana bar jednu osobu učini srećnijom i da joj olakša život. Jel uspevate u tome? Pa, da. Toliko je do sada bilo primjera, toliko osmeha, bolesne dece, ljudi koji su ugroženi u bilo kom smislu, da li je to psihički ili fizički, zaista obraćaju nam se i sve starosne grupe i ljudi sa različitim potrebama koji su ili na rubu egzistencije ili imaju problema sa određenim bolestima ili im je potrebna bilo kakva vrsta pomoći. A da li vam onda taj osmeh daje dodatni motiv da radite i dalje? Da, pa znate kako, kada se usmerite u tom humanitarnom pravcu, jedino što je zapravo važno jeste pomoći drugima. I to je ono što u današnje vreme, čini mi se, je onako najveća prepreka što je važno da ljudi pogledaju malo oko sebe, da pogledaju druge ljude i da, eto, ukoliko već imaju sve što im je u tom trenutku potrebno, pomognu onima koji nemaju. Koje projekte biste izdvojili, na koje ste zapravo posebno ponosni? Da, pa Fondacija Humanist funkcioniše po principu da organizuje svoje projekte, ali takođe da se odaziva na pozive drugih. Da li su to socijalne službe, ili su to pojedinci, ili neke porodice koje su socijalno ugrožene. Ono što je uvek praksa jeste da se odazovemo potrebama za pomoć bolesnoj deci u prikupljanju sredstava za lečenje. Takođe porodice koje su na rubu egzistencije u tom trenutku, koje su ostale bez doma i ostalo, uvek se odazivamo na takve pozive i na druge akcije. A ono što, na koje da ste projekte posebno ponosni? Da, ono što Fondacija Humanist je do sada uradila i projekte koje smo osnovali su pre svega novogodišnja čarolija, koja počinjemo sa pripremama svake godine već od septembra meseca, ali se ona realizuje, da, ali se ona realizuje u decembru i uvek je prepuna sadržaja u smislu brojnih humanitarnih predstava, koncerata, uvek se uključuju brojne javne ličnosti. Do sada je Fondacija Humanist podržalo više od 300 javnih ličnosti sa srpske javne scene i to je ono na što smo mi zaista ponosni u okviru projekta Ambasadori velikog srca, jer ono što je neminovno jeste da se ljudi ipak na neki način ugledaju na poznate ličnosti, prate njihov rad i kada već javne ličnosti imaju tu neku vrstu moći, mnogima smo zahvalni što su odlučili da tu moć iskoriste baš u humanitarne svrhe. Ono što su takođe neki projekti Fondacije Humanist jeste humanitarno davanje krvi koje sprovodimo u saradnji sa opštinom Zvezdara. Takođe brojne pozorišne predstave, što za decu, što za odrasle, koje organizujemo u saradnji sa pozorišnim trupama i glumcima. Kao i ako nemaš odnesi, ako imaš donesi, to je naš projekat koji traje već godinama i funkcioniše tako da svako ko želi može nešto doneti u sedište Fondacije Humanist u Pančevu, a uskoro otvaramo sedište i na opštini Zvezdara i naravno ukoliko neko nema ili mu je potrebno nešto, može doći i uzeti to. Dakle, to su projekti u kojima već učestvujete, a kakvi su vam planovi za dalje, da li sada spremate neke nove projekte? Da, ono što nam svakako sledi jeste novogodišnja čarolija kao naš najistaknutiji projekat, a ono što nas očekuje u narednom periodu jeste Food Share projekat. To je projekat posvećen donacijama hrane u saradnji sa projektom Plutus na platformi Food Share. Fondacija Humanist će preuzimati brojne donacije hrane od kompanija kojima je ta hrana ili viškom proizvedena ili više nije potrebna ili je pred istekom roka trajanja, pa prosto da ne bi ostala na policama, ta hrana se upotrebljava tako što mi sprovodimo ka socijalno ugroženim grupama, ka svratištima i ugroženim porodicama. Na koji način ljudi mogu da se informišu o radu fondacije?
Ljudi će uskoro moći već od sutra, to je ono što mi je drago i što mogu da najavim, moći da se informišu o svim našim akcijama na sajtu humanist.rs, ali i na društvenim mrežama Fondacije Humanist, gde mi redovno izveštavamo o svim kampanjama i na YouTube stranici gde možete pogledati kako izgleda kada mi sprovodimo sve te naše akcije. I kojim sve problemima se bavi Fondacija? Fondacija se bavi, dakle, socijalno ugroženim grupama, problemima gladi, problemima bolesti, ali takođe i psihološkim problemima. Ono što je jako važno je što svi ljudi koji imaju potrebu za bilo kakvom vrstom pomoći mogu da se obrate Fondaciji Humanist, s obzirom da mi sarađujemo sa brojnim psiholozima i psihoterapeutima i oni mogu da im pruže odgovarajuću pomoć u odgovarajućem trenutku. Ono što je takođe važno i što želim da napomenem jeste da nas očekuje i veliki projekat, a to je stop nasilju na internetu, s obzirom da smo, tako je, s obzirom da smo uvideli da je nasilje na internetu jedan trenutno najrasprostranjeniji društveni problem i da je potrebno odgovoriti na velike zahteve ljudi koji se suočavaju svakodnevno sa ovim problemom, koji ostavlja velike psihološke posledice i kratkoročne i dugoročne. S obzirom na to, eto, pokrećemo taj projekat koji se nadamo da će trajati više godina i nadamo se da će na neki način eliminisati ovu čestu pojavu društvenu. Pretpostavljam da u fondaciji rade volonteri, jel? Koliko je njihov rad zapravo važan? Tako je, fondacija broji više stotina volontera i volonteri su jedna od ključnih karika u radu fondacije, a mi smo zaista ponosni. Tako je, mi smo zaista ponosni, jer eto, koliko god je važna organizacija projekata, toliko je važno i sprovesti ih u delo. A ono što je bilo jako važno je što tokom pandemije COVID-a, kada smo svi bili u izolaciji, volonteri su imali mogućnost da izlaze na teren i da pomažu i da budu uključeni u sve akcije grada Beograda i da pomažu onima kojima je to bilo potrebno. A što vam eto sad na ličnom nivou znači taj humanitarni rad? Koliko vam znači? To je nešto što može spasti pod hobi, ali mislim da je to više nešto što je važna ljudska osobina. Ono što, kada se neko opredeli da se bavi humanitarnim poslom, onda više počne da posmatra ljude oko sebe, ali koliko god dajete, toliko vam se više i vraća. Tako da je ovo ujedno i apel svima koji gledaju u ovaj program da eto, se uključe bar na neki način, jer koliko god mislili da je naše nešto malo što možemo da damo, da li je to jedna namirnica ili je uplaćivanje novca za jednu poruku za neko bolesno dete, toliko upravo tim ljudima kojima je u tom trenutku pomoć najpotrebnija, to mnogo više znači. I evo za kraj da vas pitam, kakav je vaš lični utisak? Da li smo dovoljno humani? Pa ja mislim da je to ili nešto... Ili možemo više? Da, pa to je nešto što postoji i meni je drago što svakim danom raste, jer koliko god da i naša fondacija raste, toliko imamo više poziva i uključenja ljudi koji žele da podrže naše akcije, ali naravno uvek može više i mi zaista nećemo stati dok se potrudimo da bar u nekoj velikoj meri ne iskorenimo sve ove probleme. A koliko je važno biti human danas? Pa, u svakom segmentu. Da, pa humanost ne mora biti samo rad u fondaciji, to može biti i neki svakodnevni potezi koji su eto nama par sekundi, a nekima zaista mogu da ulepšaju život i da olakšaju svakodnevicu. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam.